poštovanje gospodinu gradonačelniku. Zašto dualno obrazovanje, zašto Vranje? Vranje je danas centar Pčinjskog okruga, okupit ćemo svih 6 opština, dakle, Ministarstvo prosvete brine podjednako o celokupnom regionu i o svim, čak i manjim mestima, da ravnomerno uspostavimo dualni sistem obrazovanja. Moram da kažem da je za prethodne 4 godine on već sistemski duboko utemeljen, pred svega zakonskom regulativom koje se odnosi i na nivo srednjeg obrazovanja kao i na nivo visokog obrazovanja, što govori o tome da dualni model obrazovanja učenja na 2 mesta, odnosno sticanja kompetencije za 21. vek, gde učenici imaju priliku da uče u obrazovnom sistemu i studenti u obrazovnom sistemu, ali i u kompanijama, da im onaj osnov znanja koji je zapravo vrlo kvalitetan i na nivou je kompetencija koja znači sublimacija znanja, veštine, sposobnosti i stavova. Ono što čime možemo se pohvaliti Ministarstvo prosvete jeste da smo doneli standarde akreditacije, usvojili standarde akreditacije i za visoko obrazovanje, što znači da će 1. oktobra i naši studenti moći da se školuju po ovom modelu. Današnji sastanak je usmeren ka jednom kvalitetnom planu upisa za školsku 2021/2022. godinu. Mi svi znamo u kakvoj se situaciji nalazimo zbog COVID pandemije, ali ja sa zadovoljstvom moram da kažem da je i prošle godine, kada je bila vrlo aktualna situacija, imali smo kreiranu online bazu, da je bio prijavljen isti broj učenika kao i prethodne godine, što govori o tome da sistem funkcioniše u ovako teškoj situaciji kao što je COVID pandemija, koja je pre svega ugrozila naše kompanije u njihovom poslovanju. Međutim, najvažniji benefit ovakvog modela jeste onaj kvalitet znanja koji naše učenici stiču, zato što veštine, svi smo svesni da ne mogu da steknu samo u okruženju kao što je obrazovno okruženje, a da savremene kompanije koje pre svega posluju u ovom gradu, ali i u celom okrugu, zaista mogu da im daju fantastičan kvalitet obrazovanja. Ono što je najvažnije od svega, da se benefit, pored toga što se ogleda u kvalitetu obrazovanja, ali naravno uspostavljenom sistemu kompanija, ne samo održivom sistemu, nego ti mladi ljudi koji se školuju po ovakvom modelu će biti i činiti privredu našu inovativnom, zato što se školuju u jednoj stimulativnoj sredini, važnije od svega da mlade ljude ostavljamo u ovom regionu. Kao što svi znamo, neprekidno stižu kompanije koje se opredeljuju za poslovanje u Srbiji, a jedan od prvih kriterijuma koje postavljaju pred našu vladu jeste da je jako bitno obrazovanje, odnosno dualni model obrazovanja, što govori o tome da žele da u narednom periodu dođu da posluju u Srbiji. Sve su to naše, kako da kažem, srpske kompanije, čim se opredeljuju za Srbiju, oni posluju u Srbiji i otvaraju vrata svetskog nivoa kompanije našim mladima. Najvažniji benefit, ponavljam, je da naši mladi ljudi imaju priliku da rade u željenim kompanijama, a da ne moraju u tim željenim kompanijama da rade i da odlaze iz ove divne zemlje, nego mogu da ostaju u svojim gradovima. Hvala svima i nadam se da ću danas sa direktorima iz svih 6 okruga imati jedan uspešan sastanak, da ćemo isplanirati plan upisa na narednu školsku godinu zaista u skladu sa potrebama privrede ovog regiona i da ćemo na opšte zadovoljstvo mladih ljudi, tako kako i njihovih roditelja, uspešno realizovati narednu školsku godinu.